Masaža beba je praksa stara više od 1000 godina, stari običaj u kulturama mnogih naroda, naročito u Indiji, delovima Rusije i Kine. U novije vreme efekte masaže na rani rast i razvoj deteta potvrdila su brojna klinička ispitivanja i rezultati rada sa decom. Međunarodna asocijacija za masažu beba osmislila je program koji donosi potpuno nov pristup učenju masaže. Pre svega, masažu izvode isključivo roditelji, dok instruktor pokazuje pokrete na lutki. Pritisak na bazu prstiju, kažem prstom i blago pritiskamo prema peti. Masaža je pravo uživanje za 9-mesečnu Anušku. Mama je počela da je masira kad je imala samo 2 meseca i od tada njih 2 svakog dana ovako. U bilo kom momentu, toku dana, noći, kad god pre kupanja, posle kupanja, odradimo nekad samo ruke, jeste, nekad samo glavu, šta Anuška nekad više voli. I evo vidite po njenoj reakciji kako ona uživa i kako to njoj postalo super i na taj način ona sad i svoje telo nekako već drugačije doživljava. Ono što je najvažnije jeste to da su u stručnu pomoć naučili da se zajedno opuštaju i više razumeju, jer je za bebu dodir najbolji odgovor odraslih. Da bi masaža bila prijatna i blagotvorna, treba poštovati određena pravila. Osnovno pravilo je znači kod stomaka da se stomak masira uvek u smeru kazaljke na satu, tako da eto mogu svi da čuju jedan koristan savjet i to je nešto što je, da kažem, striktno pravilo. Ali sve ostalo što mame rade instinktivno već je jako dobro samo po sebi. Mi to nekako samo uobličimo u jedan sled pokreta, a naravno pokreti jesu preuzeti iz određenih tradicija kao što su švedska masaža, indijska masaža, refleksologija, joga pokreti. Učenje pokreta je lakši deo programa Međunarodne asocijacije za masažu beba. Mnogo je važnije šta se njima govori bebi. U tim prvim danima možda je najlakše roditeljima, na primjer, da krenu da rade sa stopalima, da dodiraju bebina stopala, bebine šake, bebino lice. To su nekako možda i ti periferni delovi tela, pa su tu roditelji i najsigurniji. Ali ono što ja preporučujem roditeljima čak i znači u prvim danima je da bebu što manje glade, znači nekad roditelji tako jednim prstom nežno, prosto plašeći se da dodiruju, maze bebu, a zapravo beba mnogo više od toga voli i mnogo je više prija siguran dodir, tako da položimo zapravo ceo dlan naš na bebu. Najviše vole kada im se masiraju nogice i leđa, a za masažu grudi i stomaka roditelji treba da postepeno navikavaju bebu. Tako će uvek dobiti osmeh i tapšanje.